Gužve ispred poslovnica pošte već u ranim jutarnjim satima i u Pirotu. U redovima se čekalo za prijavljivanje za vaučere za odmor u Srbiji. Temperatura u minusu nije zaustavila ni penzionere koji žele da iskoriste ovu subvenciju. Nama znači, s obzirom da smo penzioneri, ja sam rezervista u Soko Banji. Pa ako bude drugi krog, vidjet ćemo, možda neka druga banja. Idem u Vranjsku banju godinama, 5-6 godine idem i ovi vaučeri mi mnogo znače, ali da se reguliše ovo malo na bolji način za nas penzionere. Soko Banji, pa znači da skupo je, hrana je naša, prenoćište tamo imamo, znači i vazduh i promjena i terapije i tako. Temsku banju Gornja Trepča, 20 dana na rehabilitaciju, tako da jako puno znače ovi vaučeri. Spremili ste već dokumentaciju, da, imate rezervaciju? Sve je spremno, samo još da se čekamo ovu gužbu. Pa jeste očekivali ovakvu gužbu? Pa ne baš, prvi put uzimamo ove vaučere, ali ovakvu gužbu nisam očekivao. U 4 pošte u Srbiji koje rade 24 sata, gužvi je bilo već u prvim minutima ovog 15. januara. I kad smo započeli sa izdavanjem vaučera, redovi koji su se stvorili ovde u Takovskoj su nagoveštavali to da će u rekordnom roku biti podeljeni vaučeri. Iskren da budem, nisam očekivao da će to biti za manje od 2 sata, ali desilo se to u 9.58 da su mi izvestili da su svi vaučeri pod... Do vaučera uz neophodnu dokumentaciju koja se nije menjala u odnosu na ranije godine, uz novinu za zaposlene da je potrebna potvrda o primanjima manjim od 80.000 u odnosu na dosadašnjih 70.000 dinara. Prvi kontingent od 100.000 vaučera u vrednosti od 10.000 dinara, što je povećanje u odnosu na prethodnu godinu kada je vrednost vaučera bio 5.000 dinara. Za to je neophodno ostvariti 5 noćenja u gostiteljskom objektu koji se nalazi na listi koja je objavljena na zvaničnoj internet stranici ministarstva. Obzirom da je veliki broj građana ostao bez vaučera jer su bili baš veliki redovi, takva inicijativa isključivo zavisi od Vlade Republike Srbije. Eto, sačekat ćemo da vlada zaseda, da razmatra i siguran sam koliko ima mogućnosti, uveren sam, pošto vlada uvek radi naravno u interesu građana, da će sigurno da izađu u susret. Građani odmor u Srbiji uz vaučere mogu da provedu u oko 4400 objekata za smeštaj, među kojima je i 29 sa teritorije Pirota. Prema rečima onih sa kojima smo komunicirali, zaista je iskorišćenost njihovih kapaciteta u delu vaučera jako dobra, zadovoljavajuće. Malo je ko bio u celoj Srbiji. I uvek vredi nešto vidjeti, svaki kraj ima neku svoju znamenitost, neku svoje posebno skriveno mesto, neku svoju kuhinju. Mi smo, eto, kao grad po mnogo čemu poznati, tako da zaista postajemo interesantni i zimi leti. Iz Ministarstva turizma i omladine navode da je ova mera omogućila i pronalaženje novih turističkih lokacija i razvoj ove grane privrede i u sredinama u kojima to do sada nije bio slučaj.